I zdravno si to, ovo sam ja, Dimitri Master, i u ovom videu ću snimam Clash Royale. I gledajte koliko je sad od, sigurno ja sam nenormalen što snimam u Volku, znači ja već ja pa ću vi pokažem. Gledajte, 00 i 40, nema vrska. E se ovakam, prve me nakačio malo su trofejte i ova pošto koga mi igra Battle i mi go završio je ova. I sad ga imam vo shop od Princess i nema da kupam sigurno. I tu ka znajte da ka imam možda miner level 2, ama nemam da trošam pari. I sega ti je bukvalno nedela. Znači daneska treba da go soberime 10 od 10 sigurno. I kao će go soberime, će go otvaram ili ne znam da li će snimam, nema vrska, će vi kažem ako bide legendarna. I to bi bilo to za ovaj video, a ni se gledamo i u sljedećem, pozdrav!